Dobro jutro, momci. Ko hoće sad malo da se trkamo? Tek sad. Ja ne mogu. Ja imam dovoljno danas posla. Ja ću još da spavam. Ja hoću da se trkam. Ajde. Ali samo da ne oštetimo malo devojkama sobu. Ili da im pomognemo. Ajde prvo da se trkamo pa da im pomognemo. Ajde, može. 3, 4, pozor, sad. Šta radite tvoj? Izvini. Da, stvarno, šta radite? Ne vidim. Sad je bolje. Izvini, žao mi je. Nema veze. A možete sada izađete? Naravno. Sve za vas. Ja idem na posao. Ćao, momci. Ding dong. Ko je to sad? Ko je? Mila. Jao, ćao, davno se nismo vidjele. Danas ću da se upišem u tvojoj školi. Jej! Će da učiš? Hoću. Ovo je Mila. Jao, znam te. I ja tebe. Ćemo jednom da se zagrlimo. Da. Idemo da probudimo ostale devojke. Ajde. Ti ostani tu, možeš? Da ostaneš. Naravno da mogu. Ajde. Ćao. Devojke, probudite se. Još malo idemo u školi. Zašto bismo se probudile? Nama se spava. Da, stvarno, nama se spava. Dobro, izađi iz naše sobe. Dobro, izvinite. Ćao. One su nas isterale. Pa kad su bezobraznice male. Ajde, idemo sad. Ljudi, stvarno, probudite se, molim vas. Šta? Imamo neki dogovor, s tim bezobraznicama? Ćuti. Da, stvarno ćuti. Dobro što ste me odmah napale. Sara, ćuti. Neću da ćutim. Imam nešto da vam kažem. Ja ću da se uspavam. Budite se vas dve. Šta je? Ajde, kaži. Dobro, ajde da se pomirimo sa Lejlom. Molim vas. Da joj malo pomognemo azbuku. Ona sve ima jedinice. Da joj pomognemo. Dobro. Ko je za? Mi smo. Ko je za? Mi smo. Ajde, idemo u školi. Gde je učiteljica? Da, gde je učiteljica? Dobar dan, deco. Izvinite što kasnim, morala sam da dovedem svoju najbolju drugaricu, ona će da se upiše, i moju sestru. Kako se zovete? Ona se zove Mila. A ti se predstavi. Ja se zovem... Kako se zoveš? Ja se zovem Timi. Jedva si rekla. Ajde, ko je sad naučio azbuku, neka digne 2 prsta. Leonora, da, si naučila azbuku. Jesam. A, B, V, G, D, Đ, E, Ž, Z, I, J, K, L, J, M, N, O, P, R, S, T, Č. Vrlo dobro i ne smej se. Lejla, da li si ti naučila? Ali mogu li za sutra? Ajde, ali ona ti je bila poslednja šansa. Stvarno ti kažem da ti je poslednja šansa.
Ko nije tu? Vukašin. Izvinite što kasnim. Vukašine. Dobro, izvinite što kasnim. O, Bože. Danas učimo iz matematike, ovaj čas matematike, množenje i deljenje. Ajde, malo da se podsjetimo množenja. Ajde, 9 puta 8. 72. Bravo. 8 puta 7. 56. Bravo, Ivona. Vukašine, ajde malo da te probudimo. Šta bi moglo? 9 puta 9. Jao. Daj da se setim. Može nešto lakše. Ajde, može nešto lakše. Nešto lakše ću da ti dam. To je kids. Ko zna koliko je 9 puta 9? Ja! Lilo, prvi put nešto znaš. To je 81. Bravo! Ako odgovoriš na još jedno tačno pitanje, daću ti 5+. Jej! Tako te volim. Ajde da priđemo sad ti. Mija. Ajde. Koliko je 5 puta 5? Ajde, brzo. 25. Bravo. Jej. Ali sad, nove učenike ću da pitam nešto lakše. Gdje je novi učenik? Aha. Evo, Mila. Koliko je 10 puta 10? To je najlakše. 100. Bravo, Mila. To. Ajde sad ti. Ajde. Koliko je 3 puta 3? 9. Bravo, svaka čast. Ajde sad malo deljenje. Hoćete? Da, Ajde. Sara, koliko je? 2 puta. Ja 2 puta. Pardon, izvinite. 2 podeljeno na 4. To jest 4 podeljeno na 2. Koliko je? 2, zato što je 2 puta 2 4. Bravo. Izvinite, učiteljice. Nema veze. Ivona, koliko je 56 podeljeno na 7? To je 8, zato što je 8 puta 7, 56. Bravo, svaka čast. Jej. Vukašine, prvo množenje da te pitam, zato što sam ti rekla da ću sad malo lakše. A znaš? Što bi mogla da te pitam? Ajde, može. 5 puta 2. To je 1. Bože, Vukašine. Vukašine. 2 puta 5. 10. Kad si pogodio. Koliko je 5 plus 5? 10. A 2 puta 5? 10. Dobro, deco, vidimo se sutra. Zato što imam neki sastanak. A za domaći zadatak imate u udžbeniku 25. stranu i 36. u radnoj svesci. Doviđenja.